Polygon. Ja! Šta vam se dogodilo? Želeli smo da savladamo ovaj poligon. Ali bilo je teže nego što sam očekivala. Je li tako? Zaista ćete tek tako da odustanete? Deko, pogledaj tamo. Nikada nećemo uspeti. Kamiončići, ako budete uporni, možete da uspete. Uporni? Upornost! Biti uporan znači ne obeshrabriti se. A ko će vam pomoći? Kamion Tony! Ha, zasigurno ste veoma entuzijastični. Pravac, kontrolna soba. Ha, idemo! Dragi moji kamiončići, kako bih vas naučio da budete uporniji? Izazivam vas da savladate težak poligon koji je za vas pripremio kamion Tony. Ali prvo moramo da razmišljamo o vašoj bezbednosti. Ovo je prava stvar, takmičarske kacige. I to nije sve? Wow! Točkovi ogromnih kamiona, tako strava! To je sve što vam treba. Programiram sistem za lansiranje da vas pošalje u skate park. Pripremite se za lansiranje. 4, 3, 2, 1, kamiončići, krenite! Zdravo, kamiončići. Šta ima? Zdravo, kamione, Toni! Čuo sam da želite da postanete uporniji. Pa imate sreće. Slučajno se zadesilo da sam napravio poligon baš za vas. Sastoji se od 4 izazova. Za početak, slalom između čunjeva. Zatim, morate da pređete preko kanapa. Zatim, da savladate krivi zid. I za kraj, skok preko blatnjavog bazena. Pa, da li ste spremni za nove izazove? Ovaj poligon deluje teško. Ne brinite. Svaki izazov nosi jedan poen. Potrebno je da osvojite minimum 3 poena. Tako da, ako ne savladate jednu prepreku, ne odustajte. A sada, hajde da krenemo od prvog izazova. Ha, ha, to je jedan poen za mene. Mala dobitnica! Moj red! Napred, Janko! O ne! Zapamti, ne odustaj. Preostala su još 3 izazova. Pređimo na sledeći izazov! Moren! Da li si dobro, Alisa? Dobro sam! Biću bolja sledeći put! Super! Leno, na tebe je! Jupi! Svaka čast, Leno! I gotovo! Bravo! Da li će Lena i Aleksa ostati u vođstvu nakon sledećeg izazova? Da! Ne, pogrešila sam. Ne brini, Leno, samo budi uporna! Wow! Strava! Moj drugi poen! Bravo! A sada poslednji zadatak. Već imam 3 poena, a četvrti je na putu! Jao! Ne brini, Aleksa, svi smo po jednom pogrešili. I dalje imaš 3 poena. Jubi, uspela sam! Hej! Svaka čast, kamiončići. Svi imate po 3 poena. Svi ste uspešno savladali poligon. Jubi, uspeli smo! Čestitam, kamiončići. Ovi izazovi su bili zaista veoma teški, a ipak svi ste bili uporni. Zaista sam ponosan na vas. Zaslužili ste pehar za uspešno savladan poligon. Ura!